Neženja, slušaj me sad dobro, došlo je do promene plana. Devojka se ne vraća kod tebe kući, nego ti sprema iznenađenje. Znaš gde je Hollywood? Ma ne taj u Americi, ovaj Hollywood naš ovde, šumadijski srpski. Čekate tamo. Bez treme, gotovo sad, ajde, uspeo si, dobio si ono što si hteo. Ma nema nikakve pripreme, samo dođi i budi to što jesi, a dalje šta ćete da radite, to je već na vama. Ajde, požuri, nemoj da ti pobegne. Ajde. O, stigo si. Stigo sam, Milica. Ćao. Ćao. Kako si? Dobro, kako si ti? Loše, od kako si ti otišla, meni srce pa, krene. Pa, znaš šta znači ovo? Ajde, sedi. Jel znaš šta znači ovo sad? Pa, pretpostavljam, ali kaži mi. Pa, to znači da sam ti izabrala. Stvarno? Pa, da. Ne mogu da verujem. Jel da? Baš mi je puno drago, jedno. Pa, jedno. Nisam verovao. Mislio sam, ali nisam verovao. Ajde onda da se zajedno. Ajde.